Gost u studiju televizije Valjevo Plus jutros je Jovana Letić-Mirković iz kadra 24. S obzirom da smo o kadru 24 pričali prethodnih meseci, pretpostavljam da gledaoci već znaju o čemu se radi. Dobro jutro i dobrodošli u studiju televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, bolje vas našla. Mladi glumci, da, pod navodnicima naravno jer su oni još uvijek osnovci, su nedavno bili u studiju televizije Valjevo Plus, mi smo to snimili i gledaoci će imati priliku da vide priču sa njima, ali vi ste ovde nekim drugim povodom, naravno povodom kadra 24, ali da najavite nešto drugo. Tako je, ja bih želela da najavim naš prvi javni scenski nastup. To je javni čas koji će se održati u utorak 30. decembra u 18 časova u holu Centra za kulturu. I to je onako jedan prvi veliki događaj za nas kada izlazimo pred publiku. Ono što će publika moći da vidi jeste samo jedan delić našeg procesa koji je trajao od polovine septembra do evo kraja decembra, to je tog prvog dela. I to je samo onako jedan mali uzorak i onako izbor najboljih vežbi koje smo imali prilike da radimo u proteklom periodu. Biće onako vrlo interesantno, dosta je dinamičan program. Njih ima 25, tako da će se svako pokazati u ponekoliko vežbi, što individualnih, što grupnih i vežbi u paru. I to je ono što nas za sada očekuje. Posle toga ćemo imati malu pauzu, naravno, u vreme raspusta i onda nastavljamo dalje sa radom i tamo od druge polovine januara započinjemo sa radom na predstavi. Mi smo zaista ovde, kada su deca gostovala, videli da su oni vrlo talentovani, da umeju i da pričaju i da glume, ali i rekli su nam svašta pomalo još umeju da rade. Evo, rekli ste njih 25. Da podsjetimo kako je to sve, samo ukratko, vi ste dakle pozvali decu koja su talentovana da dođu u osnovnu školu Nada Purić, je li tako, kako je to bilo sve? Tako podsjetimo. Je, pa audicije su zapravo održavane u 5 osnovnih škola u Valjevu. I nakon toga smo imali drugi krug audicija kada smo odabrali određeni broj dece, jeli, koje su prošle dalje. I nakon toga odabrali smo ipak njih 38. E sada u ovom trenutku ostalo je njih 25. I malo se onako tu sad i iskristalisalo ko je tu zaista imao onako najviše energije da istraje u svemu ovome što radimo. Tako da to je neki broj dece sa kojima ćemo mi dalje nastaviti da radimo, tako da ipak imamo kadar 24 plus 1. Plus 1. Dakle, malte ne kako ste i zamislili na početku i nije bez razloga. Na kraju se ispostavilo tako i nazvana čitava ta grupa. Mladi, kažem, zaista su talentovani, pa evo svi građani, dakle, koji žele da vide šta su oni do sada uradili i da se nasmeju, da se zabave malo u ovim teškim danima, treba da dođu 30. decembra u hol Centra za kulturu. Tako je, 18 časova. U 18 časova. Jeste. I da učestvuju zajedno sa mladim glumcima u svemu tome što su oni radili, a naravno njima je potrebna podrška gledalaca da vide da li je zaista dobro to što su radili. Naravno, kako da ne, to je stvarno jako bitno u bilo kom procesu rada kada je ova vrsta posla u pitanju. Tako da ja se nadam da će onako i njima to biti jedno jako, jako vredno iskustvo i da će iskoristiti ono tu energiju publike i da prosto imaju sada da uvide i taj jedan novi odnos. Do sad smo mi radili onako u našem zatvorenom krugu i to je potpuno drugačije u odnosu na to kada je publika prisutna. Tako da ja se nadam da će im to biti onako uzbudljivo. Imali treme? Ima, naravno.
Pa, evo. S naše strane, ne znam kakva je situacija kod njih, vidjet ćemo, ali dobro je, bitno je da je pozitivna trema u pitanju i ona je na neki način neizbježna, tako da nadam se da će to sve proći onako kako smo zamislili. Svakako da će biti dobro, jer bez obzira čak i ako se napravi neki propust, nije ništa strašno, to je prvi scenski nastup, pa će i publika naravno imati razumevanja za to. Oni, mladim glumcima je to najteže ako nešto pogreše, ali dobro, sve se prašta u ovakvim situacijama. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus. Evo, dakle, poziv gledaocima ostaje da dođu i da vide šta ste sa njima do sada uradili. Tako je, hvala i vama najlepše na pozivu.